Ok, maslenca s piletnom i gljivama, jelo koje ja nemam pojma zašto se ovako zove. Mislim, znam ja šta je klasična maslenca i to ovo sigurno nije. Također ne znam ni iz koje regije Balkana ovo dolazi, tako da ako neko zna nek mi napiše. Jedino što ja znam je da je ovo bilo moje omiljeno mamurno jelo. To jest jako čest doručak nedeljom u 7 navečer. Kad se ovo vidi u jelovniku, jelovnik se automatski zatvara. Tijesto podijelimo na 4 jednake lopte, ne znam s čim bi poredio veličinu ovaj put. No dok ono odlaže svoju drugu rundu, mi možemo uzeti moj najmrži dio kvočke, to jest prsa ili ti filete. U ovoj kombinaciji odgovaraju jer imamo dovoljno masti od ostalih sastojaka. Isfiletiramo ih i posolimo. I još jedno pitanje, koja firma proizvodi ovaj mlin? Ko je pao na fazon, pao je. Filete prepržimo samo malo da dobiju boju. Ako ih sad skroz ispržimo, u rijernit će se sasušt ko Sahara. Onda na puteru u obavezno istoj tavi prepržimo gljive i one će pokupit sav ovaj okus koji nam je piletina ostavila. I balkanski MSG, ne da sam ga uvijek osjetio, nego se i slažem da je dobro došao u ovom sosu. Ostavimo to sa strane i sad kad su nam lopte ove malo narasle, možda i znam s čim bi poredio veličinu ovaj put. Razvaljamo ih u krug metodom po vašem izboru, oklagijom, prstima, gravitacijom, nebitno. Sir, fileti, sir i onda zatvorimo to da ništa ne curi vani. Bacite u redu na maksimum 50 minuta dok ne potamni i ko nije vidio ovo jelo, nadam se da sad razumije zašto ovo jelo i mamurluk idu u istu rečenicu.